Desi, pra te. Oh, pa ti nisi, brate, učenik, ti si mučenik. Lepo si reći. Ti si mučenik, brate moj. Da vidiš kako je meni. Ima on ovdje da sprema, boga mi poprilično. Jeli, brate? O. Da te vidi, brate. Pogled, to je to. Tako treba da izgleda pravi radnik. Jeli? Jel može brat tebi da skuva jednu kaficu, a? Može, ali to mi se ne sviđa. A, kako hoćeš? Ne, to ti je dobro. Može, naravno. Za danas je završen posao. Istovarili smo ovo u Zrenjaninu, došli smo sada u Dijamant ponovo na utovar. Brat će nebo da skuva jednu kaficu, dobru, može da popije jednu rakicu, toliko mu je dozvoljeno. Ne vozi se, odmara se, danas polako da se pripremi prikolica i to je to. Ti si već krenuo da ih pakuješ. Evo vidite kako to sad. To je napisano na svakoj. Druga leva, treća dole, četvrta, da bi se gađale ove dole rupe za lance. To tako mora da bude. Ima sad prvu levu da stavi i onda da krene ove. Moramo, brate, da snimimo da to ljudi sve vide. Samo ti snimaj. Treća, desna. E sad, prošli put kad smo tovarili, nije bilo idealno spremljena prikolica. Curilo je sa strane, imali smo sitnih problema koje nismo smeli da imamo. Sad imamo vremena, čak i da nemamo, to smo morali, ali nismo, propust. Sada ćemo polako, detaljno da obezbedimo prikolicu. Bolje je potrošiti i pola sata više vremena, ali zato sedneš u kamion i vatra. Nemaš nikakvih problema, nemaš šta da curi, da se naduva i da imaš problema. Bolje potrošiti malo više municije, ako treba i trake, nevezano, ali da budeš miran u glavi, nemaš problema i da možeš da ideš. A ne na brzinu smlatiš prikolicu, navodno si je namestio, sve je to dobro, žuriš, ideš i onda na utovaru problem, drugi problem, treći problem u putu, curi, sačma, to nije dobro. Ja sam na prošloj turi imao 130 kg manjka, znači 130 kg sačme je iscurilo od Srbije do Italije. Nije to neka količina, nije ni bitno, ali ne treba. Evo, brat moj, kuva ti se kafa, znači... Može i čašica rakice, ako hoćeš. Ne, pa... Nećeš, ništa. Neće, brat. O? Prvo ta strana, jer ona ima ovako, vidite, falci sa leve i sa desne strane i onda se ubaci ova. To. Odlično, brate, idem da proverim kafu. Evo i kafica za mog brata. Brat, evo malo da se okrepiš, izvolite kaficu. Zaslužio si. Hvala, hvala šefer. I onda će, na primjer, neko da dođe i da me hejtuje, da kaže a, on još uvijek nije spreman, njemu je prva tura, treba da mu sve pokažeš i tako dalje. Pazite jednu stvar. Prvo, on je
Pre nego što je krenuo na put, upućen u sve. Odgledao je sve snimke, pitao je sve što mu nije jasno. Ja sam mu sve pokazao. Na prvoj turi također. Znači, njemu je objašnjeno. Ja njega namjerno bacam u vatru. Iz prostog razloga što on zna sve što treba da zna. Zna princip, zna kako se radi. Ja mu sada namjerno da dajem sve sam da radi. Iz kog razloga? Mnogo bolje će on to sve da nauči kada sam radi i kada uvidi grešku. A ako je ne uvidi, ja sam tu da mu kažem, ej Miloše, pogrešio si to i to, iz tog i tog razloga. I on će to mnogo bolje da nauči. Nego šta, da mu kažem, stani tu i gledi. Pa ja ovo radim godinama. Žmurečke mogu da spakujem prikolicu. I on tako neće sigurno da nauči. A najbolje će da nauči na svom primjeru i na svojim greškama. A normalno je da će ih praviti. Ovo mu je, ajde sad da kažemo, drugi put da pakuje prikolicu. S tim što prvi put sam mu pomogao, a sad neću apsolutno ništa. Pratim samo šta radi i to je to. Evo sad ćete i vi da vidite. Šta radiš, bratski? Evo, aj malo dulje da spojimo. Podcepa negaća? Dobro. To je nastavak? Da, evo ovdje put. A da. Nije opće, to je svakako nastavak. Dokle će više ta sačma da ide, brate? Dobro, sad je poenta samo da se postave sve gaće, a nakon toga idu lanci i onda onaj, što kažu, finiš. Traka, heftalica i sve što bude trebalo. Mnogo lakše ovako nego kad ima tenzija, a? Pa ide glatko, a? Pa da. Da li će tu doći? Znači tu nije ušlo do kraja. Sada. Bra. Mora da se lepi. Tu ću da stavim ovu listu, da mogu lakše galeti. Dobro. Dobra, ali mogu da ti dam jedan savjet sad.
a neću da ti se mešam u posao. Lakše je bilo da si stavio šipke sada, nego kad popakuješ sve nastavke. Iz prostog razloga što sada moraš da ideš ispod nastavaka i prljaš se bespotrebno. Moraš da podigneš... Šipke, moram da to učem kroz nastavke. Okej, ali staviš sada ovde šipke. A nema, evo. I onda samo nakačiš preko nastavaka. Lakše je. Nema. Dobro. Ja mu pričam kako je lakše, ali on voli na teži način. Tako ga. E, o tome sam ti pričao. Lakše je bilo da si stavio šipke pre gaće. Šipke idu iza letvi. Da drže letve da se ne šire. To je to. To je to, ceo fazon. Da su mogle da dohvate na gornju letvu, to bi bila puška. Ali ne može. Ko? Šipka. Na ovu gore? A... Pa ne može tako. Pa gdje reći? Ne može, ne može. Ali bilo bi mnogo bolje. Ova prikolica nema lance za stubove. I to je veliki problem. Čim se natovari, ona se malo raširi i onda krov ne može da se navuče, ne može da se navuče, razvuče, kako god. I sad ću da vam pokažem još jednu stvar. Kad gledate u prikolicu, ja ne znam da li vi to možete da vidite, ali ona se malo račepila pozadi. Kada nema lance, ja sad na primjer gore nemam ni kuke da mogu da zakačim dva španera u X i da je navučem ono da bude kao strela. Još kad se natovari rinfuza, ona se raširi još više. I onda problem, gore vrata ne mogu lepo da se zatvore i naduje se. Prema tome, mora da se stave španeri
na prvi stup, drugi stup, treći stup. I ovdje pozadi mora da se nešto improvizuje, da se isto zakači s leve na desnu stranu, da se nategne. To moram da vidim šta ću i kako ću. Da bi je učvrstio, jer mnogo je bolje kad je prekolica prava i nemaš problema. Sve lakše radiš. Ta bravica pravi problem, a? Ne, bravica, ali ovo se vidi. Čekaj. Šta? A onda kači sa spoljašnje strane, udara u limčić. Probaj da je navučeš u polje. Čekaj. Sad ćemo da rešimo to. Malo da pa. Eto je. Slušaj, drži ovako bravicu. Ajde. I probaj da je zabraviš kad ja ubacim. Ajde. Gurni još. Ajde. Ja jesam. To je to. Eto ga rešenje. Ako ne može sa unutrašnje strane, onda treba da se malo otvori cerada sa spoljašnje. Vidi se gdje glavi, riješi se problem i idemo dalje. Nema nerviranja. Ako se nervirate, gurate, ajde, što neće, šta je bilo, pa udariš u to, pa joj, što neće da uđe. A znaš kada te uđe? Nikad neće da uđe. Nikad. Dotežeš lanac, a? Aha. Bravo. Dobre, ne mora tu puno, to je to, super. Bude podijel. Dobre. Ovo je odlično. Dobro. To si mogao na još jednu da zakačiš. Pa sad možete samo sve. Da. Još jednu. Nemaš. Čekaj. Aj sad. Bravo. To je to. Rešit ćemo i to. Ovdje će da curi sačma pod obavezno. Kupio je brat traku. A, nije tu traka poenta. Ne. Nije, brat. A neće da nići dati. A? Neće da nije nići dati. Znaš šta treba ovdje? Pošto je ovako podignuta na gore. Treba lanac da se skine. Ovo se spusti skroz dole koliko može da ne bude ovako nagrčkano. Spusti se, ovdje se nožem raseče nova. Nova rupica, koliko samo lanac da prođe, ovo se izlepi i to bude kao lutka. Ima brat da te nauči da to bude tip top. Kada zatežete lance, proverite bravice. Ova je gotova da spadne. Ona ako spadne, to se ne popravlja do istoga. Nije poenta što vi nećete to popraviti do istovara, nego što ćete da imate problem na putu. E?
Ajde da vidimo i ovu prvu. Ona je dobra. Evo, privodimo i ovo kraju. Ima sad još ovdje lanci da se stave, pa onda kreće polako vezivanje stubova, heftanje i to je to. Ajde sad da im pokažemo kako se vezuju stubovi. Sada se provuče ovdje gdje je kuka i veže se što minimalnije, da ne bude dupli čvor, top. Zategne se španer i onda se provlači mašinica. Sada se španuje. To je prava stvar.
Odlično. Evo ga, brat, privodimo kraju, a? Evo ga. Posljednji španer se zateže i to je to. Ima još da se stave samo zadnje gaće i kraj priče. Nemamo municije za heftalicu, tako da ujutro ćemo da kupimo municiju, upadnemo unutra. Za 5 minuta to se pohefta, da se ojača. Tip top. Sve je završeno. Ljudi, za ovaj video toliko. Vidimo se u sljedećem. Ćao!